Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate novo izdanje emisije Bez pardona, a moj sagovornik danas jeste narodni poslanik Zeleno-levog fronta, gospodin Radomir Lazović. Gospodin Lazović, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Jeste li uspeli da se odmorite tokom ovih prazničnih dana? Nažalost nisam, ali takav je trenutak, pa bit će vremena za odmaranje. Sad, u skladu sa našim sloganom, da biramo borbu, nema vremena za praznike, tako da to drugi put. Da, pretpostavljam da je to ceh te borbe. I ajde odmah s tim u vezi da krenemo sa nizom nekih pitanja koja mene interesuje, verujem i širu javnost. Vi ste pre 6 meseci ovde sedeli, mi smo tada pričali o onim izborima 17. decembra, sada pričamo o ovim ponovljenim ili novim izborima. Kako vi to definišete? Ja ovo vidim kao ponovljene izbore. Dakle, da nije bilo pritiska javnosti, odnosno da nisu prvo pokrali izbore, pa zatim pritiska javnosti, pa onda pritiska i međunarodne zajednice na kojom smo dosta radili, na kojoj sam izuzetno ponosan, što smo uspeli da dobijemo tu podršku, ne bi bilo ni ovih ponovljenih izbora. Dakle, ovi izbori su rezultat jednog velikog rada koji smo uložili kako bi se ponovili oni pokradeni izbori od 17. decembra. E sad, da se ne osvrćemo previše na refleksije tih pokradenih izbora, na sve one i rezolucije, izveštaje, ODIR-a, ceo taj međuprostor, trebali bi nam čitava jedna emisija da to pokrijemo, moramo biti aktuelni. Dakle, u toku su trenutno pregovori vlasti i opozicije oko izbornih uslova i zaista povremeno deluje da vlast želi da napravi izvesne, povremeno kažem, ustupke i konkretno, koliko ja znam, postignuti negde politički dogovor u pogledu toga da se može glasati da biračko pravo imaju isključivo oni koji u poslednjih 12 meseci imaju u istom gradu, mesto, opštini, prebivalište, tako. Da, to je nešto što sa čime smo mi izašli, što je bio naš zahtev. Mi smo pripremili i dve izmene zakona koje su predate na kolegijumu. Takođe, radi se na formiranju radne grupe za birački spisak, za proveru biračkog spiska, ali mislim da je to je nešto što će biti, da kažem, malo i dugotrajnije od ovoga, a neka zaštita, nešto bi trebalo odmah da deluje, jeste ovo obezbeđivanje da oni koji su promenili prebivalište u zadnjih 12 meseci ne mogu glasati na novom mestu prebivališta. Što znači da mogu na starom, ali ne mogu na ovom. Time bi sprečili ono što je bilo najveći problem prethodnih izbora, a to su migracije stanovništva organizovane od strane SNS. E sad, kada vi očekujete da će sve dogovoreno postati deo skupštinske procedure, odnosno kada očekujete predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o lokalnim izborima? U ovom trenutku dok se snima ova emisija, u toku je sastanak radne grupe na kome bi trebalo da dobijemo i te informacije, tako da u ovom trenutku ja ih nemam, ali u svakom slučaju ono što su se obavezali predstavnici vlasti jeste da će to biti sprovedeno za ove izbore. Dakle, ne govorimo o nečemu što će biti nekada, nego za ove izbore, tako da bi na ovim izborima bili onemogućene ove migracije stanovništva. Samo da budemo potpuno jasni, ja nemam nikakve sumnje da će SNS uvek pokušavati da pokrade izbore, zato što prosto da nije tako, oni bi te izbore izgubili. Ono što je ovde dobra vest jeste da smo mi njih uspeli da nateramo, da naprave neke ustupke i mi moramo insistirati da ti ustupci zapravo imaju nekog efekta na te izbore, da oni budu više fair nego što su bili prethodni. Da li će to tako biti, malo zavisi od nas, u smislu da održavamo taj pritisak, malo zavisi i od SNS-a koji se nalazi zaista u jednoj defanzivnom položaju. E, koliko će to imati uticaj na nove izbore, mi nismo sigurni, ali im svakako nećemo prepuštati ni jednu opštinu, ni jedan grad, ni jednu mesnu zajednicu. Da ilustrativno zaključim ovo pitanje, dakle, ja sam lično promenio prebivalište pre nekih par meseci i stigao mi je već onaj poziv, odnosno obaveštenje da ću u kojoj ću u novoj mesnoj zajednici glasati. Nakon usvajanja, verujem, vi to očekujete, ovih izmena i dopuna, ja ću morati ponovo da glasam u starom mesnoj zajednici, tako? Tako je. To jeste otežavajuće za one ljude koji su kao vi ili kao neki drugi ljudi koji su prosto promenili životni status, žive negde drugde, to jeste otežavajuće za njih. Ali u ovom trenutku mi imamo jednu širu društvenu krizu u kojoj ovo jeste javni interes da se onda traži da ipak ljudi imaju razumevanja, oni koji su stvarno životno napravili takvu promenu zbog ovih manipulacija koje smo imali u prethodnom periodu. Jasno, dobro. Šta se dešava sa Komisijom za reviziju biračkog spiska? Dakle, Komisija za reviziju biračkog spiska bi trebalo da bude oformljena isto u ovom talasu u kome govorimo danas. Dakle, ona bi trebalo da počne da radi pre nego što se bude dođe do izbora. Da li će ona i koliko će imati uticaj na ove izbore, to ostaje da se vidi, ali baš zato smo mi tražili i ovo ograničavanje promene prebivališta, da bi imali još jednu vrstu
da kažem, zaštite javnog interesa, tako da ipak na ovim izborima imamo pomak u nekom pozitivnom pravcu. Ja se nadam, pošto verujem u kolege iz civilnog društva, iz CRTE i drugih organizacija koje su uzeli učešće u formiranju te komisije, da će oni uspeti da vode taj proces tako da mi zaista možemo da kažemo da smo uradili neki veliki korak da taj birački spisak bude blizu realnosti. Dakle, mi o tome govorimo, da bude tačan. A kakve su vaše očekivanja uoči ovog izbornog novog procesa? Dakle, da li vi očekujete zaista da pobedite i budete deo nove vlasti ili svoj cilj opredmećujete određenim brojem mandata, nekim izbornim rezultatom, procentom? Kako to gledate? Ja sam optimista iz sledećeg razloga. Dakle, SNS je na prethodnim izborima, odnosno na svim prethodnim izborima, dakle, samo da bude jasno, nije ovo specifično 17. decembar, nego su oni i na prethodnim izborima vršili pritiske na ljude, ucenjivali ljude koji rade u javnim službama, kupovali direktno glasove na biralištima, krali na biralištima. Pojavljivao se Vučić 300 puta od 365 dana prethodne godine na televiziji, evo i sad to radi. Onda su radili sve druge vrste manipulacija, pa nisu mogli da dobiju izbore, pa su onda uveli i manipulisanje biračkim spiskom i dovozili ljude na glasanje. Dakle, šta vama to govori? Meni govori da ljudi ih ne žele, da ih ljudi u Beogradu ne žele, da su ljudi u Beogradu spremni na promene, ali ne samo u Beogradu, nego u mnogim drugim gradovima u Srbiji i u opštinama. I odatle ja crpim moj optimizam. Da li će nas oni pokrasti, da li će sprečiti tu promenu, ja to ne mogu da znam. Oni imaju u rukama, imaju silu, imaju krše zakone stalno, kontrolišu institucije, ali smo mi spremni da im se uvek na svakom mestu suprotstavimo i da im ne prepuštamo ništa bez borbe. Dakle, ako me pitate da li možemo da pobedimo, očigledno je raspoloženje građana i naroda da trebaju promene. Dakle, mi smo zato optimisti i zato uopšte i učestvujemo na izborima. E sada, kada je reč o tome šta građani žele, očekuju, osvrnućemo se zapravo više puta tokom ovog razgovora na taj autorski tekst Dragana Đilasa, poslednji za Novu RS, videli smo da je navodno NDI prosledio vama istraživanja prema kojima trećina glasača Srbije protiv nasilja ne želi da izađe ponovno na biralište u Beogradu ukoliko se izborni uslovi ne promene. Koliko vas to opterećuje u oči ovih? Pa znate šta, dakle, to su ljudi s kojima treba da razgovaramo, znači. Pritom to nije tačno, ali ne bih da ulazim u to da komentarišem istraživanja koje nisu javno objavljena. Mislim da to nekako pristojnost valjda nalaže da tako nešto ne radimo, ali bez obzira čak i da jeste, to su ljudi s kojima treba razgovarati, sa koje treba ubediti, koje treba animirati, pozvati. Dakle, mi krećemo sada u kampanju od vrata do vrata. Ja pravo iz ove emisije idem na štand Zeleno-levog fronta, dobro, ovo se sad snima, ljudi će gledati kasnije, ali u toku dana bit ću na štandu Zeleno-levog fronta gde ću razgovarati sa ljudima, počinjemo kampanju. Dakle, gledajte, a šta je drugo politički posao političara? Da se ljudima razgovara, da im objasni da je nešto u šta sam veruje, da je to nešto važno i da ih pozove da mu pruže podršku u tome. Pa naravno da će ljudi biti razočarani nakon onakve krađe. Mislite da mi nismo razočarani? Mi smo zaista razočarani zbog toga. Ali ako želite, ako verujete u borbu, ako verujete u nešto što radite, pa valjda onda normalno se tim ljudima obratite i da zajedno pokušate da nešto promenite. Ja nisam sklon odustajanju i meni takve cifre, koje pritom kažem još jednom, nisu tačne, ni na koji način ne kolebaju. One me samo govore da treba više snage da uložimo u neku promenu koju želim. I više terenskog rada, pretpostavljam. Apsolutno. I ja bih htio da vam kažem, mi smo bili izuzetno nezadovoljni kampanjom Srbije protiv nasilja. Ja o tome nisam govorio zato što sam smatrao da je nekako kolegijalno da prosto mi smo u nekih par navrata glasali kako treba da izgleda kampanja. Zeleno-levi front je bio u manjini. Mi smo hteli da drugačije nešto radimo. Eto, vidite, mi smo se tada priklonili ovome prosto stavu većine. Branili smo tu kampanju, iako se nismo slagali da ona treba tako da izgleda. Ona je bila odgovornost nekih drugih ljudi u toj koaliciji, ali smo smatrali da je kolegijalno da o tome, da prosto, ako smo zajedno u tome svemu, ako smo glasali, ako je to stav većine, da onda stanemo iza njega. Takođe, nismo bili zadovoljni mnogim drugim stvarima koje su bile deo toga svega koalicijonog života, ali smo smatrali da u redu, ako smo tu zajedno, ako smo partneri, onda nemamo pravo da o tome govorimo javno, nego ćemo raditi onako kako smo se zajedno i dogovorili. Kako nam se to vratilo, evo možete sada da vidite.
Dakle, ja mislim da je to jedno kolegijalno pravo i partnersko ponašanje koje smo na svom primjeru pokazali u toj koaliciji. A vratit ćemo se malo kasnije na pitanje tih međustranačkih odnosa, kolegijalnosti, sabornosti unutar koalicije i one tada i ove sada. I sad imamo ovdje jedan niz pitanja, kratki pitanja koja dolaze od naših gledalaca, koji su deo naše Viber zajednice, bez pardona, KTV televizije. Ima oko 400 članova tu i oni su, ja uvijek najavim gostovanja, dakle, za danas vas i Miloša Parandilović. I evo, za obojicu je stiglo isto pitanje, jedno od. Dakle, jedan korisnik pita, molim da vas pitam, šta planirate preduzmete i učinite ako nakon 2. juna, koliko se ponovi ista priča sa izbora 17. decembra? Dakle, moram da vam kažem, mi smo i u prethodnoj kampanji obeležilo je to da smo uspeli da animiramo veliki broj ljudi koji su bili kontrolori i posmatrači na ovim izborima. Mi smo imali jedan specifičan problem koji, naravno, po znacima navoda problem, zapravo nam je bilo izuzetno drago zbog toga. Samo Zeleno-levi front je skupio više kontrolora nego što je potrebno na svim mestima u Beogradu. A gde su još kolege iz drugih partija? To meni govori da ljudi žele da se bore za i sam izborni demokratski proces, da žele da ga zaštite, da žele da pokažu da na nedozvole SNS-u napravi još jednu manipulaciju. Ukoliko dođe do ovakvih sličnih stvari, mi ćemo se boriti do kraja da se to zaustavi. Kao što smo se borili odmah nakon prethodnih izbora, imali smo na prethodnim izborima, evo to je mi još jedan problem koji je došao iz tog koalicijonog života, imali smo jednu neverovatnu situaciju da nam u sred noći nestane aplikacija na kojoj možete da vidite kako teče prikupljanje glasova i slično. To se isto desilo i onim izborima tamo. Za to su odgovorne naše kolege, kojim ja nikada nisam teo da govorim o tome, zato što sam smatrao da treba između sebe da o tome razgovaramo. Danas mi dolazimo u situaciju da nas najviše kritikuju zbog takvih stvari. Mi smo u nekoj kolegijalnoj, hajde kažem, odnosu smatrali da ne treba da to iznosimo dalje, da treba da zaustavimo tu situaciju tako što ćemo prosto svi stati iza toga, ali kažem vam još jednom, to nam se vratilo na jedan jako ružan način i ja mislim da bi trebalo da onda poštujemo taj princip da ukoliko se dogovorimo nešto zajedno, da to onda i poštujemo. Dakle, odgovor za vašeg gledaoca je uradit ćemo sve što u našoj moći da se tako nešto ne ponovi i vidjet ćemo sa građanima, ukoliko bude spremnosti, zvaćemo na proteste, ako niko ne bude spremnosti, podnećemo sve, odnosno svakako ćemo podneti sve pravne mehanizme ćemo iskoristiti, ponovo ćemo poslati međunarodnu zajednicu. Znači, što je do nas, budite sigurni da ćemo istrajati u toj borbi. A da li to konkretno, recimo, na praktičnom primjeru, uključuje i mogućnost da li vi zapravo isključujete mogućnosti ili ne prekidanja izbornog procesa u toku dana ukoliko se desi nešto poput Arene? Puno je bilo pitanja takvih i razumemo zašto pitati i potpuno razumijem i da je to došlo i od gledalaca. Dakle, ne postoji mogućnost da se prekine izborni proces u toku dana tako kako ljudi zamišljaju, da se klikne na neko dugme i sad to odjednom sve stane. Dakle, tu Arenu, također, ajde da vidimo šta se desilo u Areni. Arena je bilo distributivni centar za ove ljude koji su dovođeni. Mi smo zvali policiju kada se to dešavalo. Policija bi trebala to spreči. Kada policija nije došla, kao ono u Sava Mali što je odbila da dođe, mi smo otišli tamo i sprečali Arenu. Dakle, ljudi treba to da znaju. Naši aktivisti, pravni tim, ljudi koji su činili taj štab kampanje su otišli u Arenu i zaustavili. Dakle, ja vam kažem, što je bilo do nas, mi smo uspeli da uradimo. Ali problem je bio druge Arene, koje, naravno, po znacima navoda Arene, drugi distributivno mesto za koje nismo znali u tom trenutku. To nismo uspeli da sprečimo i ja se nadam da ćemo sada velikim brojem ljudi koji će učestvovati u ovom procesu uspeti i takve stvari da sprečimo. E sad, ovo što je zajedničko za dva korisnika člana, slično pitaju, dakle, da li postoji šansa da odustanete od izlaska na izbore do 18. maja ukoliko vlast ne ispuni nijedan predlog? Dakle, gledajte ljudi, mi ne tvrdimo čak i da se ispune neki od ovih predloga, odnosno svi koje smo tražili, izbori neće biti sve savršeno na njima. On bit će bolji nego što su bili, ali nije sve savršeno. Mi ćemo učestvovati zato što mislimo da se bojkotom ništa ne postiže. Bojkotom vi sebe samo sklonite iz tog procesa. I meni su bili, ja sam mnogo puta na našoj koaliciji postavio pitanje za one koji su bili za bojkot, u redu, i šta onda? Šta se onda desi? Mi bojkotujemo, izađemo iz tog procesa i recite mi kako onda pobedimo. To je taj čuveni plan nakon 2. juna koji... Pa da, ali ga nisam dobio ni jedan odgovor. Onda će sad da odluči da nam da slobodne izbore. Pa ljudi, oni da hoće da nam daju slobodne izbore, oni bi to već uradili. Dakle, gledajte, tu dolazimo u jednu paradoksalnu situaciju. Ova vlast nikada neće dati slobodne izbore. Mi moramo da ih nateramo da izbori budu malo bolji da na taj način ih nateramo da obezbede da izborna volja građana bude barem blizu realnosti.
Oni to nikada ne... Naravno, s druge strane postoji otpor toj ideji. I mi ćemo, nažalost, morati da ih pobedimo i na neravnopravnim izborima. Ja mislim, dakle, ima neke dve škole mišljenja kako sad tu ljudi otprilike razmišljaju i izvinjavam se ako postoje još neke škole, ovo sam izdvojio kao neku vrstu sukobljenih mišljenja, ajde tako da kažem. Jedna škola mišljenja kaže da ćemo mi pobedu ostvariti, to se zove otprilike jedna doktrina odlučujuće bitke. Recimo na predsjedničkim izborima, na opštim izborima, kada dođe do krešenda, kada mi uđemo u to sve, oni izgube i to se kao kula od karata rasturi. Ja ne mislim da je tako. Ja mislim da ćemo mi morati da ih razvlašćujemo deo po deo, da ćemo morati da dobijemo gradove, da ćemo morati da dobijemo opštine, da ćemo dobiti veći rezultat na republičkim izborima. Ne zato što ja to želim. Kao da mi ne bi volili da se sad odmah to reši. Ali mi delo je da je ovaj protivnik toliko ogrezao u kriminal, toliko ogrezao u uništavanje naših institucija, toliko je preuzeo celo društvo da mi moramo da ih korak po korak razvlašćujemo i da prve sve te male pobjede koristimo za tu veliku pobjedu. Ako neko ima bolju neku ideju, ja sam otvoren da saslušam, ali bi onda stvarno zamolio da mi se kaže šta se dobija bojkotom. Vratit ćemo se tome, evo imaju još dva pitanja od naših gledalaca. Dakle, prvo je zašto izlaziti na izbore kada vam ni jedan uslov do sada nije ispunjen, a član izražava uverenje da neće ni biti? Pa, znate šta, mi smo kao koalicija iznali dva neka zahteva, dakle, odnosno dva načina kako da unapredimo izbore. Jedan je bio ovaj koji se vlast obavezala da će ispuniti, dakle, to se radi se o komisiji za birački spisak, o unapređenju rada medija i o spajanju izbora koji su lokalni i gradski. To je bio naš zahtev. Oni su pristali na taj zahtev. Ja naravno ne znam da li će ga ispuniti do kraja, ali su pristali. S druge strane, bilo je pomeranje za jesen. Nismo dobili, dakle, oni prosto nisu želeli da nam izađu u susret u tom smislu, nisu želeli da se povinuju našem zahtevu za tako nešto i meni deluje da sad mi možemo kažemo da bi trebalo bojkotovati, ali zašto onda mislimo da će se to desiti pomeranje za jesen ako se bojkotuje? Mi bi opet izgubili i taj predlog. Dakle, što se nas tiče, vlast je odbila taj drugi predlog, prihvatila je ovaj, mi mislimo da se bojkotom ništa ne dobija i zato smo odlučili da izađemo na ove izbore. U osnovu nismo mi odlučili, nego je naša koalicija većinski odlučila da treba izaći na izbore. Da, kako je to? To je dosta bilo spora u javnosti. Kako se to većinski odlučilo, prema kom principu? Doćemo posle i do konkretnih... Po kom principu se većinski odlučuje? Da, zato što neko gleda, da, zato što dosta se tu spominjala uloga, da ne imenim sad ko, šta, svako ćemo doći do toga, ne znam. Manjih organizacija. Naprimer. Pa ja bih rekao da je na drugoj strani bilo manjih organizacija, ako gledamo tako. Čak jedna od tih manjih organizacija na strani ljudi koji bojkotuju je svi njihovi odbori ili većina, ne mogu reći svi, izvinjavam se, ali glavni, u najvećim gradovima odbori su izašli na izbore, odlučili odmah da će učestvovati na izborima. Dakle, to je sad jedno prekrajanje i meni je to nekako baš tužno da gledam. Dakle, ljudi koji čine koaliciju, predstavnici tih organizacija, su glasali. I većina je bila za izlazak na izbore. I šta mi tu imamo više da pričamo? Koju vrstu sad akrobacije želimo da sad napravimo da bismo opravdali to što je baš evo Dragan Đilas odlučio drugačije? Znate šta, mi smo se puno puta nalazili u manjini u toj koaliciji i svaki put smo se priklanjali većini. Pa valjda nije tolika tragedija da se onda i kada se nađe ta strana, ona prikloni većini. Zar nije to demokratija? Zar se ne borimo baš za takvo društvo? Da, dobro, ajde sad ovako, jedno pitanje koje, dakle, takođe poslednje pitanje iz zajednice, a donekle i moje pitanje, da se osvrnemo s jedne strane na navode Miloša Ivanovića da su ovo Hilovi izbori, onda i na ono što je gospodin Ponoš jednom prilikom rekao da su pojedini članovi ove koalicije, vaše koalicije Biram borbu, odlazili kod nekih stranih ambasadora, pa me zanima da li, kako vi komentarište prvo, eto, tu kvalifikaciju ili diskvalifikaciju ovih izbora kao Hilovih i generalno koliko ima istine u tim navodima da je neko odlazio nekim ambasadorima noge? Razumem Miloš Jovanović, on je čovjek euroskeptik koji je okrenut kritici Evropske unije, generalno Zapada, pa onda on tako slikovito to objašnjava na taj neki način, ali ne razumem
gospodina Ponoša. Dakle, a šta smo mi drugo radili zadnjih 6 mjeseci nego tražili međunarodnu podršku gdje god smo mogli da je dobijemo? Pa ja sam bio u Berlinu 3 puta, u Briselu 3 puta, u francuskom senatu, u nemačkom Bundestagu 2 puta. Razgovarali smo ovdje svi zajedno sa svim mogućim predstavnicima svake ambasade, sa predstavnicima Evropske unije, sa predstavnicima ODER-a nebrojeno puta, zato što su izbori bili pokradeni i tražili smo međunarodnu podršku za to da se izbori ponove. Pa sa gospodinom Ponošom sam bio 2 puta na sastancima sa predstavnicima američke ambasade, nekoliko puta sa predstavnicima drugih ambasada. Pa zar to nije upravo ono što, čime smo se hvalili ceo taj period nakon pokradenih izbora? Pa mi smo na to ponosni što smo uspjeli da preokrenemo stavove Evropske unije i zemalja članica prema ovoj vlasti. Dakle, poenta je bila, između ostalog, sećate se, ja mislim sam ovdje gostovao kada sam govorio šta su 3 osnovna naša načina delovanja nakon pokradenih izbora. Prvi je bio da zajedno sa građanima, protestima, akcijama, ne dozvolimo vlastima da skrajnu taj problem. Jesmo u tome uspjeli? Jesmo. Drugi je bio da pokrenemo sve pravne procese kako bi doveli do toga da naše institucije da im damo priliku da reaguju. To smo sve uradili. Samo što su institucije, pa nismo mi bili naivni, ali gledajte, mi želimo da stvorimo državu u kojoj institucije rade, pa valjda ćemo prvo njima da se obratimo. I treći je bilo da obezbedimo međunarodnu podršku, da ne dođe, da ovi ne mogu da zaborave na tako nešto. Pa smo uspjeli da napravimo rezoluciju Evropskog parlamenta, ljudi, znate li vi koliko je to velika stvar? 461 poslanik iz svih grupacija širom Evrope, uključujući tog Makrona koji je sad odjednom Vučićev prijatelj, što naravno nije tačno, nema tu prijateljstva, to su sve interesi u kojima ljudi učestvuju, je glasalo za tu rezoluciju Evropskog parlamenta. To je rezultat, između ostalog, našeg rada, argumenata koji smo iznosili. I onda kada neko tako nešto kaže, ja bih volao da onda uputim kontrapitanje koje bi značilo, a šta je drugo trebalo da radimo, nego da dobijemo podršku gdje god smo mogli, to smo uspjeli, ja sam na to ponosan. Samo da se razumijem. Ukazujete na nedoslednost gospodina Ponoša u ovom sad stavu novom? Pa ne razumijem, neću da uopšte ulazim u takvu vrstu polemike. Ja sam sa gospodinom Ponošom imao vrlo korektnu saradnju, imam je i sada, ne saradnju, nego odnos, kako se zove, dakle, to su prosto nešto stavovi sa kojima ja se ne razumijem ih. Ali kako se zove, vidite, moram nešto da kažem sada, pošto često ulazim u tu polemiku sa različitim političkim organizacijama, mi se slažemo oko toga koliko je teška ova situacija. Slažemo se ko je za to kriv, slažemo se kako, šta treba uraditi da se to promeni. Jedino oko čega se ne slažemo jeste da li treba učestvovati ili ne treba na ovim izborima. Za mene su to kolege sa kojima ja planiram da radim i dalje. Dakle, nadam se da ovo prosto mi imamo isti cilj, da smenimo ovu vlast. Ja ih pozivam da razmisle da li je ova odluka najbolja. Ja mislim da nije. Iskreno mislim da ova odluka nije dobra, ne mislim ja, nego cela koalicija Srbija protiv nasilja, odnosno većina u toj koaliciji misli drugačije. Ja ih pozivam da razmotre odluku. Ako ne mogu da promene tu odluku, onda da nas podrže na ovim izborima kako bismo uspeli da ne prepustimo ni jednu opštinu, ni jedan grad SNS-u. I podsjećam vas da na prethodnim izborima u mnogim opštinama je vlast, smo bili u većini. Zašto bi mi sada davali upravljanje opštinama koje su većinski se već izjasnile za opoziciju SNS-u? A učestvujemo u Novom Sadu, u Nišu i na drugim izborima. Da moramo ovdje napraviti kraći predah. Osim do nas, kraći bok reklama, pa nastavak emisije Bez pardona. Ponovno smo u studiju emisije Bez pardona. Moj sagovornik danas, narodni poslanik Zeleno-levog fronta, gospodin Radomir Lazović. Na osnovu čega ćete vi meriti svoj uspjeh ili neuspjeh na predstojećim izborima? Pa znate šta, ja ne bih se sad izjašnjavao oko toga, mislim da je važno da mi animiramo ljude da izađu na izbore, da nam daju podršku, da probamo da nešto uradimo sada i ja mislim da je to ono čime se mi trenutno bavimo, dokoliko ljudi ćemo moći da dođemo i da ih u direktnom kontaktu pozovemo da izađu na izbore. Pominjali smo u prvom delu emisije tu kampanju sa kojom mi nismo bili zadovoljni. Ja bih hteo da vam kažem šta će, čini mi se, ovu kampanju, šta će biti specifično za ovu kampanju, a to smo hteli da bude i za onu prethodnu, direktan kontakt sa biračima.
Dakle, krećemo door-to-door kampanju. Dakle, idemo bukvalno da pokucamo na vrata ljudima i da im kažemo ovo je važno, mi u ovo verujemo, pozivamo tebe koji si se možda razočarao, koji si možda nije ti jasno šta se dešava zbog svih ovih stvari koje se oko nas dešavaju, pozivamo te da u tome učestvuješ sa nama, da zajedno idemo da se borimo i da uradimo najbolje što možemo. Ne samo to, znači krećemo sa kontaktom sa ljudima na ulicama, krećemo sa posetama lokacijama na kojima se dešavaju ove štetne politike SNS-a i ja mislim da je to nešto što će biti jedna nova vrednost ove kampanje. Eto, po tome ću meriti uspeh. Znači, dokoliko ćemo, dokoliko ljudi ćemo uspeti da dođemo i da ih pozovemo da učestvuju u tome sa nama. A zar nije merilo upravo to rezultat koliko će ljudi izaći ili glasati za vas? Moram valjda da postoje neko merilo. Ne, naravno, to jeste merilo i ja mislim zato učestvujemo na izborima, ali hteo sam da na to nešto što je očigledan odgovor na vaše pitanje, da dodam i ovo kao jednu vrstu još jedne vrednosti koje bi moglo da iz ovoga izađe. Naravno da će biti merilo to da li smo pobedili ili nismo, naravno da će biti merilo da koliko ljudi izašlo i vrlo je povezano jedno sa drugim. Ukoliko ljudi ne izađu, nećemo pobediti. Mislim, dosta je jednostavno. Ako, ukoliko su ljudi spremni da prepustimo ove gradove SNS-u, ako misle da je neučestvovanje neka vrsta borbe ili pobede, ja mislim da nije i zato vas molim da razmislite još jednom i oni koji su se možda razočarali i razmišljaju o tome da prosto, eto, izborni uslovi nisu fair i slično, mi izborne uslove nikad nećemo dobiti dobre, ali moramo se borimo i da im pokažemo da nema povlačenja nigde. Ako vi, a i javnost, i tu ćemo se složiti, nije već dobila odgovor od ovog bojkot dela opozicije na to šta posle tog 2. juna, a šta ćete vi učiniti posle tog 2. juna, jer ono što je nesumnjivo kada je reč o njima jeste da će oni u slučaju da ne dođe do pobede na vaše koalicije Biram borbu i naravno onih stranaka koje bi tvorile sa vama tu neku buduću novu vlast u Beogradu, ukoliko toga ne dođe, oni će sigurno, nesumnjivo, dakle, reći smo vam rekli zašto ste izlazili, to je ono što je zaista izvesno. Ali vi ste u tokom prvog dela emisije, pažljivo sam vas slušao, rekli da ste vi zainteresovani za saradnju sa tim ostatkom opozicije i nakon izbora. Kako će izgledati ti susreti nakon toga u to jedno, ja verujem, vrlo dinamičnoj refleksi izbora? Moram da vam kažem nešto. Mene ne zanima da mi ispadnemo pametniji od nekoga. Uopšte mi to nije važno. Ja sam u sebe potpuno siguran, ne sebe, nego svoju organizaciju koju čine ljudi i apsolutno poverenje imamo u njih. Mi smo tu odluku ostalom doneli na nekim organima stranke. Mene zanima da mi nešto uradimo u ovoj državi i da napravimo neki korak u dobrom pravcu. Dakle, vi kažete sada kako će izgledati ta saradnja. Pa isto kao što je, mislim, nadam se, mi ćemo svim srcem da krenemo u to. Dakle, mi ljudi nemamo izbora nego da se dogovaramo i da pokušamo zajedno nešto da menjamo. Da, nekad se ne slažemo. Pa je to toliko strašno? Nekad se ne slažemo, mislimo potpuno suprotno nekada. Ali moramo da nađemo načine kad mislimo suprotno, da imamo u glavi šta je osnovni cilj. I zato vam nećete čuti od mene nijednu reč lošu o tim ljudima. Mislim, pritom i ta saradnja je bila opterećena nekim problemima, ali ona na kraju donela dobre rezultate. I zbog toga ja ne želim da govorim ništa loše o tim ljudima, želim da ih pozovem da svoje odluke za koje mislim da su loše razmotre, poštujem argumente koje iznose, mislim da nisu u pravu sa zaključcima koje donose iz tih argumenta. Jer sa bojkotom nećemo ni do čega doći. Borbom možemo doći do nečega. Ali postoji puno stvari koje možemo da radimo zajedno i ja sam siguran da ćemo na tom i raditi. E sad, ukoliko zaista dođe do takvog ishoda da se ponovo ne smeni vlast u Beogradu, ko će za to biti najodgovorniji? Pa znate šta, neka je to odlika ovih tradicionalnih, da kažem, partija ili nekog prethodnog razmišljenja ko će za to biti, traženje krivca da samo ja nisam kriv, samo ja nisam odgovoran, svi drugi su krivi za bilo šta, pa svi ćemo biti odgovorni. Podeljena odgovornost. Pa naravno, svako je odgovoran onoliko koliko je doprinuo samo tome. Ili nije doprinuo. Što se mene tiče, ja sam spreman da u tome učestvujem svim srcem, svom snagom koju imamo. Pogledajte ljude koji čine ovu koaliciju, mi izlazimo pod sloganom, biramo borbu, ali mi biramo Beograd, biramo stari grad, tako nam se zovu list. Biramo to gde živimo, to što nam je najvrednije, to okruženje koje delimo sa ljudima. Dakle, to su ljudi koji su spremni da potroše sve što imaju, svu energiju, sav trud u nešto što smatraju da je prava stvar. I ja sad moram da kažem, normalna je stvar, ako ne uspemo. Pa koliko puta u životu kada nešto radite, ljudski je i ako ne uspete. Ali da bez borbe prepustimo nešto, pa to ne postoji šansa.
Znači, ja da se sklanjam pred SNS-om, nema šanse. Ne, u tog, toga nema ništa. E sad, sljedeće pitanje, ovako izgleda. Dakle, vi ste sada tako bar delo sa strane ljudima, kažem vi, mislim, na Zeleno-levi front, reklo bi se nosilac ove borbe, bar kada je Beograd u pitanju. Imate istorijan kandidata za gradonačelnika, a negde spekuliše se po broju mandata da ćete vi biti stožer na te koalicije i borbe i samim ti se podrazumeva da ćete vi u slučaju zaista izbornog, respektabilnog izbornog rezultata ili pobede možda i smene vlasti preuzeti najveće zasluge. Ali me zanima da li ćete prekinuti možda i ovu praksu koja je podrazumevala nepreuzimanje odgovornosti nakon izbora, a koji su nametnuli upravo lideri tih nekih tradicionalnih partija koji nisu preuzimali istu, a dosta često su se, što bi rekao naš narod, frljali sa brojkama, ciframa i tako dalje. Da li ćete vi prekinuti tu negativnu praksu koliko ne ostvarite svoje ciljeve? Pa znam te šta, ja bih volio da pričamo o tome šta ćemo raditi kad ostvarimo svoje ciljeve. Dakle, deluje mi da je to nekako nedostajalo da pričamo o rezultatima koji će da učine da se nešto promeni. Ali, nama je nekako karakteristično uvijek bilo da govorimo o tome kako smo, kako izgledala kampanja, šta smo radili pogrešno, šta smo radili loše, šta je moglo da bude bolje. To smo htjeli da radimo i u prethodnoj kampanji, ali nismo naišli na ovaj spremnost u koaliciji. Dakle, mi smo radili već evaluaciju sopstvenu, znamo tačno šta je trebalo bolje da se uradi. Nadam se da ćemo nakon ovih izbora, mislim sigurno ne nadam se, nego nakon ovih izbora ćemo ponovo to uraditi i to ćemo ponoviti ljudima. I na građanima je da kažu koji je deo tu naše odgovornosti, šta smo mogli da uradimo bolje. Tako da ja se stvarno nadam, ne mi da ćemo prekinuti tu praksu, znači kao društvo da ćemo doći do toga da izađemo iz tog stalnog bežanja od odgovornosti. Dakle, hteo sam još nešto da vam kažem, dakle, vi znate da je, mi smo želeli da Dobrica Veselinović bude kandidat i na prethodnim izborima, smatramo da on jeste čovjek koji je najupućeniji u razvoj grada i koji bi trebalo da dobije priliku da vodi ovaj grad, ali ni Dobrica, niti bilo ko od nas ne može ništa sam da uradi. Dakle, meni je važno da istaknem da je Miloš Pavlović iz Narodnog pokreta Srbije kandidat za zamjenika gradonačelnika. Važno mi je da istaknem da je Demokratska stranka izrazila želju da vodi skupštinu grada kada dođe do promjena. I važno mi je da kažem, i vidjet ćete na ovim svim našim fotografijama i prosto na vizualima kojima govorimo, mi govorimo o timovima ljudi. Dakle, u svim tim opštinama potrebno je da ljudi zauzmu mjesta, to su ljudi koji će da vode ovaj grad. Nije to jedan čovjek. Ja u Dobricu apsolutno verujem, on je naš kandidat za gradonačelnika, on je čovjek koji je zaslužuje povjerenje ljudi, ja ga lično poznajem 20 godina. Dakle, Dobricu kad sretnete u našem štabu, on čita službeni glasnik da vidi šta je, znači čovjek je potpuno predan ovome što je borba za Beograd, ali kažem vam, znači mi svi moramo u tome da uzmemo učešće. Neće niko za nas da podnese nikakve žrtve, neće niko za nas da se bori. Mi svi moramo tome da budemo deo tog jednog velikog tima koji stvaramo. Stavite akcent na tom timu i na, pretpostavljam, ravnopravnosti unutar same koalicije. Verujem da je to jedna od ideja ove, jer zaista je primetno bilo i sad ćemo se time pozabaviti u par minuta tim odnosima unutar koalicije prethodne. Reklo bi se da je dosta bilo zapostavljenih ili neravnomerno zastupljenih aktera. Vi ste pomenuli Demokratsku stranku, recimo, nekako čini mi se da oni već u kontinuitetu plaćaju ceh te neke svoje možda zaostavštine i one etikete, ne znam, žuti ološ, žuti lopovi i ne znam, sećam se recimo onog spota Srbije protiv nasilja gde ja zaista ne znam da li se iko iz Demokratske stranke pojavio, iako znam da su oni pouzdano i to se mogli čitati, podneli žrtvu, ne znam, u pogledu mandata da bi se sklopio onaj dogovor. I sad, upravo s tim u vezi, te hemije unutar koalicije, recimo, meni se sada čini, evo, tu govorim taj ličnicu, da ta hemija deluje bar bolje nekako nego što je to bilo. Pa me zanima da li je upravo u onoj ranijoj koaliciji nešto sputavalo da dođe do te bolje hemije. Ko su bili ti akteri, ako dozvolite sebi? Pa u tim nekim odnosima kojima smo mi bili kao neki predstavnici, ti glavni predstavnici koji su se najviše videli u javnosti, ja ne mogu da kažem da je bilo nekih problema. Meni je delovalo dosta skladno to. Sa kolegama sam imao dobro razumevanje. Iznosili smo nekako vrlo slične ideje šta je potrebno da se unapredi u ovom našem društvu. Dakle, zaista nemam problem u tom delu. Ono da je bio problem jeste ta kampanja koja nije izgledala dobro. Dakle, mi smo htjeli, to javno kažem, i tad sam govorio drugačiju vrstu kampanje, ali smo se povinovali stavu većine. Nemam utisak da je to što kažete za Demokratsku stranku, zato što je Demokratska stranka dala svoj doprinos u svemu tome, daje ga i sada i nekako je... Ja sad ne mogu da poredim ovdje, u ovoj koaliciji biramo, u kojoj učestvujemo, zaista stvari deluju onako
bratski, da kažem, butim. Pa da, nekako, sad izvinite, možda ne znam da li da ispravam taj taj termin koji sam iskoristio, ali sam sam sebe nasmejao, ipak su to neki koalicijone odnosi, ali deluje mi nekako da su stvari dosta skladne. Znate, lako se dogovaramo oko stvari, ljudi lako preuzimaju odgovornost, nekako vuku tamo gde su, u čemu su najbolji, to su, imaju podršku onih koji dele tu koaliciju sa nama. Zaista sam zadovoljan, ali ne mogu da kažem sad nešto preterano loše ni o prethodnoj koaliciji, posebno u tom odnosu u javnosti delovanja. Recimo, imao sam odličnu saradnju u ovom delu međunarodne podrške koju smo ostvarili sa kolegama iz PSG-a, iz SSP-a. Dakle, delovalo je to dosta dobro, i ovo mi deluje sada još bolje. Dakle, nekako se, imam utisak kao da je naša opoziciona scena postigla neku zrelost u tom delu saradnje jedni sa drugima. I to mi je izuzetno drago, dosta drugačije to deluje nego ranije. Tako da, eto, to mi uliva dosta optimizma. Dobro, dakle, moj utisak je ispravan, da deluje stvari malo... Jest, ispravan je vaš utisak i drago mi je zbog toga, zaista nekako je... Znate šta, mi smo mnogo teškim uslovima radimo, mnogo je neravnopravna ova borba. Dakle, sa druge strane, SNS koji je pokupio svu moć ove naše države. I vi u jednoj takvoj atmosferi morate da budete sigurni u svoje partnere. I kada to jeste tako, kao što jeste u ovoj koaliciji, vi onda možete da delujete nekako skladno, da delujete odlučno, da prosto pomerate stvari koje juče niste mogli da pomerite. Eto, tako ja to vidim. Ajde onda s tim u vezi baš, pošto, kažem, naglašavate upravo te segmente, i da li onda, pošto, evo, još jedan moj utisak, šta vi naglašavate godinama kao Zeleno-levi front, nekada ne davimo Beograd, rekao bih, jeste to uvođenje ideološkog u politiku i razlikovanje od protivnika, odnosno Srpske napredne stranke, upravo po tom principu, oni se vode tim catch-all sistemom. I sad me zanima, da li ima mesta, da li vi vidite prostora u tom step-by-step razvlašćivanju SNS-a na teritoriji Srbije, upravo u takvoj borbi? Pitam vas to prevashodno zato što primetno je, recimo, najbolji primer možda koalicijonog organizovanja na lokalu jeste onaj primer u Valjevu, gde je uoči izbora dosta, već ne samo da je odlučeno da se ide zajedno na izbore, čak i ovi akteri koji su sada za bojkot, već je i ime koalicije organizovano, ne dovolj se pitanje što je iskreno složit ćemo se, verujem, i neupitno ko će biti gradonačelnik, kandidat za gradonačelnika. Dakle, da li je to taj put? Tu vidimo taj jedan catch-all princip, recimo. A s druge strane, ili u Novom Sadu, isto također sada, svi su se zajedno ujedinili, ako se ne vrame, čak i Narodna stranka je tu. A s druge strane, vi ste za to ideološko. Pa kako sad to razgraničiti, povezati? A gledajte, prosto prilagođavamo se trenutku u kome se nešto dešava. Dakle, mi jesmo za ideološke kolone, kada se govorilo o Republici. Ne, generalno govorim o tome, ali smo spremni da o tome razgovaramo i da nađemo najbolji način kako sa partnerima da izađemo na izbor i da ostvarimo što bolji rezultat. Podsjetit ću vas na jedan dokument, pričao sam ovde o njemu, ja mislim i prošli put, zove se Dogovor za pobedu. Taj dokument je osnova svog delovanja koje je koalicijonog nakon njegovog usvajanja. Evo, pozivam gledaoce da ako ih zanima malo dublje politička situacija, da i naše neka vrsta to... agende, da kažem, i delovanje, da pogledaju taj dokument. On je, mislim da je zanimljiv i značajan. On vam daje prosto to kako se mi vodimo stvarima. Dakle, naša prva stvar u ovom trenutku jeste da se razvlasti ovaj sistem. Kako ćemo to raditi? Tako što ćemo sarađivati sa svim političkim akterima na 4 glavna pitanja. Funkcionisanje parlamenta, slobodni mediji, vladavina prava i kontrola izbora. Dakle, to je osnov. Nakon toga dolazi razgovor o koalicijama. Mi smatramo da je za društvo bolje da postoje programske koalicije, ali pošto smo se sada našli u jednoj jako teškoj situaciji iz koje je bilo potrebno jedna vrsta jedinstva, smatrali smo da je u redu da onda taj svoj stav stavimo sa strane i da razgovaramo sa svima da vidimo da li možda neki drugi stav je ipak prikladniji za ovaj trenutak. To vam ne govori, ja bih rekao da nam to govori zapravo o zrelosti organizacije koja je spremna da prosto razgovara sa svima i da nađe šta je najbolje. I još jednom dolazimo do onoga što je bilo osnova ovog prethodnog razmimoilaženja naše koalicije, to je ko je spreman da ostane u manjini i da se povinuje stavu većine. Evo, još jednom smo vam pokazali da smo mi prihvatili stav većine. Kada su svi rekli da hajde da idemo zajedno, mi smo rekli u redu, mi mislimo da je možda ovo bolji način, ali ćemo poštovati ono što kaže većina. Mislim da jednim takvim pristupom
vi dođete do toga da uvažite i one koji su, znači, sve na sceni, tako da bi mogli da obezbedimo da nijedan glas se ne potroši, nego da svi odu tamo, a to je u opozicioni neki tabor koji će moći da iznese ove promjene. Ali nemamo ništa protiv da u nekom trenutku, kada za to dođe vreme, izađemo i u programske koalicijama i bit ćemo za to svakako spremni. Dobro. Sad vratit ću se na onaj deo kad smo pričali o ovim uslovima i predlozima vašim vlasti. Koja je vlast, dakle, identifikovali smo da će ovaj, nadate se, ispuniti koji se tiče revizije, komisije za reviziju biračkog spiska i koji se tiče ovih izmena i dopuna zakona o lokalnim izborima. Spomenuli ste onda u drugom uslovu, oni treći ste otpisali što se tiče izbora na jesen, a... to je bio predlog, to se traži, ali su oni odbili decidno. Oni su ga odbili, prosto nije do nas, mi ne, da možemo da ga dobijemo, da. Mi bismo rado na tome radili, s obzirom da nije, da ne da, možemo... Da, to na čemu sad potencira ova bojkot opozicije. Teo sam vas pitan za medije. Dobro. Pošto smo, evo, izbori će za manje od mjesec dana, da li vi očekujete da će mediji postati otvoreni za vas u narednom periodu? Pa znate šta, ne očekujem ništa, zbog toga što mi deluje da se svakako neće biti onako dovoljno koliko bi trebalo. Ukoliko bude nekog unapređenja, to bi bilo dobro. Mi smo predložili nekoliko stvari da bi tu trebalo da se uradi, pa ćemo vidjeti šta od toga šta će se od toga desiti. Pitam vas to iz dva razloga. Evo, ajde prvi. Prvi je to što se meni, opet kažem, lično utisak, i da se uopšte ne govori toliko o izborima ovim predstojećim, da su više prisutne ove neke geopolitičke teme koje opterećuju našu istoriju, jeli? A s druge strane je primetno jedan drugi trend, vi mi ispravite koliko grešim, a to je da su se i novinari, odnosno pojedini novinari pojedinih medija, što bi rekli, autovali, izložili manje ili više očigledno za bojkot, odnosno protiv bojkota. Da li delite taj utisak? Pa da, delim taj utisak da je došlo do jedne polarizacije čak i u novinarskoj sferi, ali ne mogu da krivim ljude zato što to jeste važno pitanje i ono jeste tako. Ta velika i važna pitanja polarizuju prosto javnu scenu i onda se ljudi određuju u odnosu na to šta misle da bi trebalo bolje ili ne. Ono što ja samo imam problem sa time je što se stekao neki utisak da je bojkot neka vrsta pobede. Pa mi smo sad odlučili da nećemo učestvovati i to je neka moralna sad veličina nas koji prepoznajemo da je ovaj proces loš i mi kažemo onda ništa. Ali kažem još jednom, šta time dobijamo, to je ono što meni nije jasno i što sam pokušao da dobijem odgovor i razgovarajući sa tim ljudima koji misle da je bojkot dobra stvar. Dakle, sem tog čina koji bi rekao da je u redu, mi ne prihvatamo ovakve vrste, ovakve uslove, ne vidim da bismo uspeli da te uslove poboljšamo, niti bi uspeli da radimo kroz institucije, niti bi uspeli da to načinimo neki korak koji bi zapravo bio neka naša vrsta pomaka situacije, otvaranja prostora, da u tom prostoru možemo da delujemo drugačije i slično. Bojkot smo imali 2020. godine, naša organizacija je jedna od prvih koja je proglasila da će učestvovati u bojkotu tada. Mislim da je on imao svoje neke pozitivne strane, ali da je gledajući sada iz ovog ugla bio greška. Zašto? Ne, niti nam je tada falilo argumenta za njega, apsolutno nije, ali je on omogućio 2 godine bez učešća u institucijama, u Narodnoj skupštini, koje su nam neophodne, koje smo izgubili. Mi bismo 2 godine bili sada u boljoj situaciji nego što smo danas. To govorimo u Republici, a da o lokalu ne pričamo što je učinjeno. Na lokalu 8 godina nije bilo izbora. I sad vi zamislite, sad vi kažete ljudima nemojte da učestvujete. Pa to ubija svaku klicu političkog života kod ljudi. Ako ne može 8 godina čovjek da se bavi, da se posveti tom političkom radu, pa on će se posvetiti nečemu drugom. Jer, mislim, naši ljudi nekako zaboravljaju da je za sve što radite potrebno posvećenje, potrebno je lično unapređivanje, potrebno je ostvarivanje nekih kontakata, socijalni kapital, da razgovarate sa ljudima. Sve se to stiče radom u tim institucijama. I vi sad kažete nekome, ajde nemoj ti da se kandiduješ još 4 godine, pa taj neko će da uzme nešto drugo da radi. Znači, prosto ljudi, mi gubimo uopšte ljude koji će se bave time. Dakle, stvarno je to jedna opasna stvar. I u ostalom, ja vidim da kolege koje propagiraju bojkot to i razumeju čim izlaze na svim ovim ostalim mestima. Samo su u Beogradu odlučili da budu, da proglase bojkot. Meni je to neshvatljivo. A tu imamo najveću šansu da pobedimo, pa ako ajde da se ne složimo, vi kažete da možda nema, da je manja šansa u Beogradu da se pobedi. A opštine? Šta ćemo, to da zaboravimo? Na Starom gradu smo imali 50%. I sad kao to nema veze. Pa mislim, a ja verujem da može se pobedi u Beogradu, jer kažem vam, nisu uspeli da formiraju vlast sa svim ovim malverzacijama, što znači da ljudi zapravo hoće promenu. I ajde da tu promenu osvojimo. Ajde da se borimo za nju.
Da, tu je zapravo načelno pitanje zašto ne izlazite na jedine izbore koje izvesno možete dobiti u cijeloj Srbiji, ali to nije pitanje za vas. Pa zato meni, ja sam postavio to pitanje isto, verujte mi, nemam odgovor na to, nemam ni objašnjenje. Ja se nadam da ćemo i ove aktere bojkota suočiti ponovo u ovom ciklusu sa tim pitanjima i da ćemo dobiti odgovore na njih, uz sva ona vrdanja koja su karakteristična za političare. Pošto privodimo razgovor kraju, želim da vas pitam da se malo osvrnom dotaknemo i onog autorskog teksta, opet načelno. Dakle, iz prostog razloga što mi u poslednje vreme dosta često slušamo te lidere stran koje bojkotuju izbore, kako neretko oštrim rečima govore o vama koji ste izabrali borbu. E sad vidite, ja znam da vi verovatno ne želite sebi da priuštite te trzavice u ovom predizbornom ciklusu, međutim, morate razumjeti da ja zastupam interes javnosti. Ma molim vas, nemojte pa pitajte šta god mislite. Da, i želim da vas pitam to, jer prosto evo, jedni od tih, neki od tih optužbi kažu da vas zanimaju isključivo odbornička mesta, da treba da postoji moral u politici, čime se verovatno implicira da vi morala nemate ili da ste prosto nemoralni, da ste odlučili izaći na izbore pre zajedničkog dogovora o izlasku na izbore, da vi ne poštujete dogovore i potpisane dokumente, pre svega one sa Proglasom na posletku, i gospodin Đilas u tom svom autorskom tekstu najprve kaže da nije dobro vređati ljude sa kojima sarađujete, da bi potom rekao da vi i Dobrica Veselinović nemate ni dana radnog staža i ne zna šta vas kvalifikuje za, pošto nemate tu profesionalni biograf. Evo, navio sam samo neke od tih oštrih reči sa kojima suočavate. Kako vi? Najviše, da li hoćete me boli, da... najviše me od toga boli što gospodin Đilas se nije potrudio da barem na Wikipediji, ako ne može nigde drugde pogleda šta smo mi to radili, pa da eto, barem ne koristi argumente Ane Brnabić ili gospodina Orlića, nego eto, ajde, barem neka pogleda malo šta smo radili, pa da može da, eto, sebi, da može nas kritikuje. To je sve isto podložno kritici, ne kažem ja da je to, ne znam sad šta, izuzetno važno, ali prosto kad već kritikuje da ima šta da kritikuje. Sa druge strane, ja mislim da je to jedan potez čoveka koji želi da opravda neke svoje odluke, da on beži od odgovornosti o kojoj smo puno pričali u ovoj emisiji, time što svaljuje na nekoga drugoga krivicu. Moj odgovor na to je da mi je žao zbog takvog tona jednog takvog obraćanja. Baš se trudim da ni prema kome nemam nikakav uvredljiv ton, da pokušavam, čak možda i prema onima koji zaslužuju sve uvrede ovog sveta, pa i tu gledam da nekako nemam neke preoštre reči, zato što mislim da nam je potrebno što više argumenata, ne nekih tako uvreda i slično. Dakle, što se tiče tog pisma ili šta je već autorskog teksta, žao mi je zbog tog tona koji sijeva iz njega. Mi nemamo takav loš odnos kako to zvuči. Imamo konkretne zamerke koje imamo, da kažemo, gospodinu Đilasu, koje se odnose na konkretne stvari koje smo zajedno radili, na tu aplikaciju koja je pala u noći izborno i što nije tačno da je pala, već je bila isključena. Imam da mu kažem, recimo, i to za da je kampanja trebalo da izgleda drugačije, da smo imali predlog kako ona treba da izgleda, i onda smo prepustili većini da prosto, ako je već tako, ako ljudi misle drugačije, da ona tako ide. I eto, to je otprilike to. Dakle, čini mi se da nema osnova ono što govori. Dakle, mi smo se zajedno dogovorili šta ćemo raditi ukoliko dođe do prihvatanja ovog predloga koji smo izneli. Dakle, mi smo stali sa tim predlogom zajedno sa Proglasom i dali ga vlastima. Oni su rekli da pristaju na njega. Kao koalicija smo odlučili da onda mi izlazimo na izbore. I sad, kako sad odjednom on može da radi šta hoće ako smo se nešto drugačije dogovorili? Dakle, eto, vidite, ne stoje prosto te stvari koje on iznosi, i žao mi je što ih iznosi posebno u takvom tonu, ali u redu, šta da radim. Da, stavio sam akcent na ovo pitanje i zbog tog i tona i tih biranja takvih reči, ali i zbog toga što ste vi kao Zeleno-levi front svojevremeno, i to ne tako davno, dakle uoči ovih prethodnih izbora, rekli bi se bili u tom nekom užem pregovaračkom bloku zajedno sa SSP-om i PSG-om oko koalicijnog sporazuma Srbije protiv nasilja, i tada je zaista delalo da je sve harmonično, ili ako ne harmonično, onda bar u skladu. Taj deo je bio u redu, zaista. Dakle, vidite, ja ne znam da li se primećuje iz onoga što govorim, ali ja kritikujem stvari, ja kritikujem konkretne korake nečije, neke poteze, odluke koje neko donosi. Ne kritikujem ljude zato što su ti ljudi, nego zato što nešto rade. Dakle, taj deo je bio dobar. Bio je dobar odnos u javnosti koji smo imali, način na koji smo prenosili poruke. Ono što nije bilo dobro je, kampanja je bila katastrofa, ne mogu kažem katastrofa, ali loša je bila. Bilo je loše kasnije neki postupci koji su nas doveli da, ajde da ne ulazim sad dalje u detalje, ali prosto ne želim
da o ljudima sa kojima sam do juče radio govorim loše stvari, zato što ih i ne mislim loše. Mislim loše o konkretnim stvarima koje su ti ljudi radili. I evo rekao sam vam šta tačno mislim. Što se mene tiče i što se tiče nas, ja pozivam ljude na dalju saradnju, pozivam i njega i tu grupaciju koja je odlučila drugačije da razmotre još jednom odluku koju su doneli. Smatram da je pogrešna, da ne smatram da je pogrešna. Verovatno bih radio isto što i oni, ali mislim da su pogrešili, da se time ništa ne dobija. I evo i molim ih još jednom da razmotre da li je možda to najispravnije što mogu da urade i da li treba stvarno, da li stvarno treba da prepustimo ovaj Beograd i opštine u kojima smo dobili već na prethodnim izborima nekima celu većinu, nekima skoro većinu, da li stvarno misle da je to tek tako i da to treba da damo SNS-u pošto smo nezadovoljni izbornim uslovima. Pa ja sam nezadovoljan izbornim uslovima i svi mi smo nezadovoljni izbornim uslovima. I ne planiramo da prestanemo da se njima bavimo. Ali da prepuštamo nešto SNS-u, ja to ne mogu da učestvujem u tome. A koliko će, evo zaista na samom kraju još dva kratka pitanja, koliko će ulazak u kampanju Kreni promeni Savana Nogovića uticati na to da, koliko će to pomoći toj vašoj izbornoj, opozicionoj stvari sada kada ste okrenjeni činično tim bojkotom? Meni je drago što je ova organizacija prepoznala da prosto se treba učestvovati u borbi i prepoznala da ne treba prepuštati ništa SNS-u. Koliko će to doprineti, ja stvarno ne znam, svakako će doprineti i mi smo u kontaktu i radili smo neke akcije neke, ono, zajedno, borili se za neka javna dobra i meni je drago da će oni učestvovati i takođe, pošto često nas novinari pitaju da li ćemo sarađivati, da li sarađujemo, u ovom trenutku poštujemo njihovu odluku da na izbore izađu sami, sigurno ćemo sarađivati u budućnosti i drago mi je da dolazi do jednog podmlađivanja ove opozicione političke scene. Mislim da je to sigurno dobro. Da, i za kraj, evo, zaista, da li nakon ovih izbora, odnosno nakon 2. juna, ima smisla ukoliko ponovo dođe do jednog jasnog, nedvosmislenog prekrajanja izborne volje, kada ste vi u pitanju, vaša koalicija, da li će imati smisla pozivati ljude na proteste i negodovanja tim povodom? U svakom slučaju sve što radimo, radimo sa nekim ciljem, ukoliko ima snage, ukoliko ljudi žele, ukoliko bude zaista došlo do takvog prekrajanja izborne volje, zašto da ne? Dakle, mi smo na Zeleni front, odnosno Ne davimo Beograd, koji je promenio ime i proširio delovanje na celu Srbiju, je nastao iz protesta. Mi smo, evo, pre neki dan pravili protest u Zemunu, mali, zato što je lokalnog prosto karaktera, velike smo pravili ranije, dakle, niti se bežimo od toga, mislimo da su protesti dobra stvar, kada je nezadovoljstvo građana značajno, prethodni izborima je bilo jako puno razloga da ljudi i na ulici iskažu to nezadovoljstvo, ne bi brežao toga uopšte, dakle, ne isključujem uopšte proteste. Da, ja vas to pitam zato što se vama lepi ta etiketa da vi niste dostojni tih protesta i pozivanja tih legitimisanja kao nekih ljudi koji će pozvati na proteste samim učestvovanjem na ovim predstojećim izborima. Opet dolazi to iz ovog tabora. Dobro, znate šta, to su sad teke teške reči koje dolaze u trenutku kada su ljudi, rekao bih, nekako pod pritiskom odluka koje su doneli i svi mi preispitujemo da li je to dobro ili nije. Ja to u tome vidim jednu vrstu nervoze koja dolazi iz neodlučnosti u odluke koje su doneli i s pravom mislim da ta neodlučnost i treba da postoje zato što su odluke loše. A kako se zove, svi mi smo podložni kritici i sudu javnosti, mi od odgovornosti ne bežimo, sve što smo uradili ili pogrešili, smatram da treba ljudi da nam na to ukažu, ako možemo nešto popraviti, mi ćemo popraviti, znači što je do nas, tu smo, odgovarat ćemo uvek na vaša pitanja, ja mislim da je to okej, okay. Hteo sam da vam kažem, ukoliko mislite da ima interesovanja ili želje, na vašoj Viber grupi da odgovorimo na još neka pitanja, možete me slobodno dodati, vrlo rado bih odgovorio, pa ako ljudi imaju želju, zašto da ne? Eto, ovo je prvi put da neko to javno predlaže, iako imamo već nekoliko političara koji su deo zajednice, neću baš imena svih otkrivati, ali tamo je zaista zaštićena privatnost, niko ne može vidjeti ničiji broj i hvala vam na tome, ja ću vrlo biti rado, naravno, uvek da to učinim i da obavestim članove iste. Hvala mnogo na izvanom vremenu, na gostovanju, ja vam želim sreću u vašoj borbi koju ste izabrali i nadam se da ćemo se posle izbora ponovo, eto, u nekom formatu sestri popričati o svim tim refleksijama koje ću sada. Vrlo rado, bit će mi zadovoljstvo. Hvala mi želim. Hvala. Poštovani gledalci, gledali ste novo izdanje emisije Bez pardona u kojoj je moj sagovornik bio narodni poslanik Zeleno-levog fronta Radomir Lazović. Do sledećeg gledanja, prijatno večer.